Objasni ti meni, Boga radi, šta se to desilo sa Kaćom? Ne izlazi mi iz glave onaj užasni krik, a bilo je sasvim očigledno da ono nije njen glas. Kako je to moguće? Šta je s njom, je li psihički bolesna? Ona je opsednuta. Šta je to opsednuta? Prevedi meni, bezbožniku, na razumljivi jezik. Pokušaću, Aljoša. Evo, zamisli kako su ti u stan ušli banditi. Izbubecali te i svezali. Ti se valjaš po podu bespomoćan, a oni iz tvog frižidera jedu hranu, piju vino, razgovaraju preko tvog mobilnog. A ti ležiš svezan sa krpom u ustima i ništa ne možeš da uradiš. Eto, u takvom položaju je opsednuti, to jest taj koga drže u svojoj vlasti, kao roba. Ti banditi su demoni. A tvoj stan, telo čoveka. Jasno? Ne. Ko su ti demoni? Šta, kao u bajci, đavolčići sa rogovima i kopitama, jeli? Ne, naravno. Ako bi se upoređivalo sa savremenim predstavama đavola, onda bi to bili filmovi strave i užasa. Sećaš se kako ih tamo predstavljaju? Sećam se, ponekad toliko upečatljivo da se zalediš. A kad je Kaća vrištala, nisi se zaledio. Nego kako? Bio je trenutak kada sam mislio da sam oduzet od straha. Eto vidiš, pojavljuje se uvek isti osjećaj. A zašto? Zašto? Zato što su ti filmski demoni skoro preslikani originali. I mnogi režiseri i holivudski autori imali su sa demonima lični kontakt. Neko preko droge, neko preko okultizma, a neki im i svesno služe. Samo i najupečatljiviji filmski prikaz samo je jadna kopija onoga što demoni predstavljaju u stvarnosti. Otprilike kao crtež i original. Naposletku, ti si pomalo i sam to osetio. Verovatno si primetio kako se Kaći lice izmenilo. Primetio sam. A glas je bio tuđ, tuđ. A čiji, imajući u vidu sve prateće okolnosti? Verovatno njegov, demonov. Fuj! Slušaj, izgleda da ću poverovati u demone. Ali čekaj, ti si govorio o opsednutosti na primjeru stana i bandita. Zvuči ubedljivo, ali... A ako ja vrata ne otvorim, niko neće moći da mi upadne u stan. Recimo, imam čelična vrata i špijunku na njima. Prvo ću da pogledam kroz nju, a onda ću otvoriti ili neću. Gde je tu sličnost? Najdirektnija. Nedavno sam čitao u novinama... Zašto me tako gledaš? Ponekad čitam neke novine, kao pastir ja moram da imam informacije o svetu u kome živi moja pastva. Pročitao sam tako da su obijači stanova počeli da primenjuju novi trik. Oni su se i ranije predstavljali kao poštari, vodoinstalateri ili električari, a sada neko ti zazvoni na vrata. Pogledaš kroz špijunku, a tamo stoji simpatična mlada devojka sa buketom cveća. Ti naravno pomisliš da je promašila sprat ili ulaz zgrade, treba da ju pomogneš. A ko zna, kao neženja, možda je i u goste pozoveš. Otvaraš vrata, a sa strane izlaze ošišani drugari, ne stižeš ni da pisneš. Tako je i u duhovnom životu. Demoni svoje strašne njuške ne pokazuju odmah. Predložit će ti prvo neki simpatičan greščić, na primer, bocni se malo heroinom, bit će ti lepo, a ako ti se ne dopadne ništa, nećeš više. Glavno je samo ti probaj. Vrata od duše od škrini barem malo, a ostalo je za njih stvar tehnike. Oni imaju viševekovno iskustvo. Slušaj, a kako Kaća? Šta? Ona je također sama od škrinula vrata. Kaća? Kaća. Sama, naravno. Jadnica. Ipak, da se odmah postane opsednut kao ona ne događa se baš tako često, slava Bogu. Potrebno je da se demonu baš poprilično podmetneš kako bi odmah ušao. A ona se podmetnula. Samo te molim. Tu istina nema tajni, to što ću ti ispričati o njoj. Ceo KČ zna, nadaleko se čulo, ti pred njom ne pokazuj da znaš. I onako joj je teško da pogleda ljudima u oči, da ne računamo još i mučenje od demona. Potrudit ću se. Potrudi se. Dakle, ovako. Ona je sa 15 godina ostala sirota, majka je umrla zbog pijanstva, oca nije poznavala od rođenja, druge rođake nije imala,
a činovnike je bilo baš briga. Imala je i malog brata od 6 godina. Njih dvoje su živeli u stanu. I sam razumeš, za krske narkomane taj stan je bio mastan zalogaj, tako su i navukli devojku na iglu. Kao i obično, prva doza je besplatna, zatim kad se navukla, stan se pretvorio u jazbinu. Kakvih sve hulja tamo nije bilo, za heroin je prodala i nevinost. A jednom za vreme krize, svog mlađeg brata dala je nekim crnoputima za dozu. Crnoputima? Misliš na Kavkasce? Islednici nisu uspeli čak ni to da ustanove. A ona nije mogla da ih opiše, bili su crnoputi, kazala je i toliko. Pa ti razumi kako hoćeš, da li su crnci, da li Kavkasci ili neko drugi. Jednom rečju, našli su dečaka posle nekoliko dana u parku mrtvog, skroz izbodenog i bez krvi. Kada ga je videla u mrtvačnici, pala je u nesvest i 4 dana nije dolazila sebi, izmučenog mališana su tako i sahranili bez nje. A probudila se takva kao što je sada, opsednuta, jer demon ne dolazi tek tako u čoveka da malo posedi. Njegov zadatak je da celog čoveka, njegovu dušu i telo pogubi i odvuče na večno mučenje, tako je i sa Kaćom. Sada je već 4. godina kako joj je postalo bolje, a ranije 2 puta je sekla vene, skidali su je sa omče, bacala se pod kola. Za demona nema bolje stvari nego da čoveka dovedu do samoubistva. Paklene muke su tad zagarantovane. Sreća za Kaćušu što je gospod poslao Klavu, u suprotnom sigurno bi propala. A šta je njoj Klaudija Ivanovna, rođaka? Ma ne, prosto raba Božja, sestra u Hristu. Klaudija je posle odlaska u penziju honorarno radila kao bolničarka u ludnici u kojoj su odveli Kaću posle jednog od pokušaja da oduzme sebi život. Čim je čula za Kaćušinu priču, odmah se jako sažalila na nju. Tako su zajedno izašle iz bolnice, jedna sa otpusnom listom, druga je dala otkaz. Žive kod Klaudije sve od tada. Ona je Kaćušu i s Bogom upoznala i u crkvu dovela. Vodi nesrećnicu po svetim mestima, moli se za nju. Kad bi dao Bog da svi tako brinu o svojim najrođenijima kao Klaudija o Kaćuši. A reci, oče Flavijane, da li to znači da će se Kaća ovako mučiti celog života? Samo Gospod zna. Mada kada su bile u Počajevu, ima jedan manastir tamo u Ukrajini, posjetile su starca Shi igumana Gla da ga pitaju u vezi Kaćine nesreće. Tamo ih je na kapi srela jedna jurodiva, gleda u Kaću i kaže: 6 godinica, mišenjki, 6 godinica, katenjki. Otpevala nekoliko puta, prekrstila Kaću i otrčala. Njen bratić se baš zvao Miša i imao je 6 godina. Naravno, reči blažene bi mogle da se tumače na razne načine, ali je moguće da je Kaći Bog presudio da za greh bude mučena od demona 6 godina. Ipak ne smem ništa da tvrdim, meni grešniku, promisao Božji nije otkriven. A starac ih, uzgred budi rečeno, nije primio. Poručio je po kelejniku da su već dobile to zbog čega su došle. A šta je imao u vidu? Da li blagodat Božju od moštiju Jova Počajevskog ili reči blažene, razumi kako znaš. Njemu je znano zašto je tako rekao. Slušaj, a to što je sad postalo lakše, da li je to na duže vreme? Kako Bog da, možda na mesec ili 2, možda i na nedelju dana, to ne može da se predskaže.